A, tuš, a? Meni puca ga. A ti obučena se kupaš? A moramo svi zajedno se kupati. A što je za rubanje? U grupi se možemo kupati. Kupat ćemo se ja, ti, Branđa i on. Ne, ne, ja moram gost se kupati, samo znate. Ej, Branđa. Moram. Branđa pa izdrži, nima mora. Ne, a... I ja se kupam. A okej, onda se sami kupajte, mi ćemo ne može, mora, ne može, mora svi potuču, rekao Branđa. Može metar. Pa rekao si, mora svi da budu, da uđu u grupi, da. Slušaj, sad će mi, ja sam svi razmišljao. Rekao sam ti šta je problem, ja se kupam u gaće, ali ja posle moram skinem gaće da promenim gaće. Okej, pa nećemo te gledati, to je to. Ne, žmuriš samo, kako meni ne smeta. Ja ću te krenem guzu, skinem gaće i vučem gaće.